E, dobro jutro, još jednom, evo, odjednom. Htjela sam kažem, nadam se da smo se razbudili, ali kako ko. Hajde da pričam malo o zdravlju i o nekim problemčićima koje nas muče. Rame, kažu, najkomplikovaniji zglob za lečenje, a mi ćemo ovoga jutra govoriti o tri vrlo česta problema sa kojima se susreće veliki broj ljudi kada je reč o ramenom zglobu. Kalcifikacije ramenog zgloba, burzitisu, upali tetiva, a moj gost je Miloš Mrkić, fizioterapeut i kiropraktičar Doma zdravlja Vest Medic. Dobro jutro. Da vidimo gde prvo nastaje kalcifikacija ramena, zašto baš u ramenu se dešava, koje te gobe ima pacijent. Problema, možemo da kažemo da upravo ta upala tetiva može da bude neki, da kažemo, preduslov za stvaranje kalcifikacije. Kalcifikacija se može stvoriti na svim zglobovima, odnosno na velikoj većini zglobova našeg tela iz razloga upravo što se tetive osjećaju. Dobro je redovno vežba, onda do bolova ili ovakvog problema kasnije ne dolazi ponovo. Za kraj nam recite vezano za akcije u ovom oktobru mesecu, znam da uvek Vest Medic sprovodi određene akcije. Jeste. Nam zorom gost novog jutra i poslali važne informacije našim gledalcima i savete. Ćemo nas vreme očekuju toku dana, a pandemiji koronavirusa ne vidi se kraj, ali brojke govore da jenjava. Sve češće govorimo o post-covidu, o raznim posledicama, pa i na mentalno zdravlje, što pokazuje porast broja slučajeva depresije, anksioznosti, a zašto se energetska psihoterapija dovodi u vezu sa terapijom bola. Između ostalog, to će nam reći i redovni profesor hirurgije anestezijologije na Univerzitetu Illinoisu u Sjedinjenim Američkim Državama, dr. Nebojša Knežević, na svojoj strani politike i jedan sjajan tekst. I kada naši stručnjaci dođu iz inostranstva, mi se potrudimo ovako i kroz medije da proučujemo neke značajne vaše priče, pa hvala vam najlepše što ste ovako ranom zorom došli. Nedavno ste izabrani za predsednika Srpsko-američkog udruženja lekara i stomatologa i godinama radite na povezivanju naših lekara iz dijaspore, je li tako, sa maticom, i to je između ostalog dobra stvar s kojom bih voljeli da otpočnemo ovaj razgovor. Pa jeste. Kako je to, evo, na primjer, u Americi, u Čikagu, a kako je to kod nas? Pa zato što... Imate iskustvo i sa jedne i sa druge strane, pa ste možda pravi čovjek da odgovori. Pa zato što mi... I treba da ocenjuju, mislim, treba i ovde, naravno, ali tu je bitna razlika i to smo znali u periodu korone, koliko se nama podrazumevalo da nas vrsni stručnjaci leče i na najbolji mogući način, i mislim da smo tek tad u tom periodu korone ishvatili koliki je značaj anestezijologa i tek smo onda ishvatili kako funkcioniše taj respirator, da to ne može mašina sama da radi. Da to nije mašina. Da ste vi tu broj jedan, je li tako? Znam da često nam se u programu uključivao profesor dr. Radmilo Janković. Vi ste također anestezijolog i hajde pričujemo o koroni, kako je to tamo prošlo, kako je sada u post-covidu i kako je to u Srbiji. Pa zato što ove posledice su ogromne. Uticaj na mentalno zdravlje, anksioznost i depresija. Jeste, mislim da je to ogroman. Pomažu ljudima da dođu u sebi, najprostije rečeno. To kod nas nema, ali kako to funkcioniše? Da li mislite da je to neophodno? Pa znači, to su prvenstveno klinike koje su otvorene. O preventivi, oni kažu samo nemojte... kažu, bol može da bude dobra ili dobar, pošto je imenica i ženskog i muškog roda, terapijom bola. Kako nam vi to objašnjate? Žive sa tim i nekako im je to sastavni deo života, to je najpogrešnije. Nikako ne bi trebalo. Vaše velike uspehe, znam da doktorima se negde podrazumeva da vas hvali, da dobijate priznanje i celog života učite i idete na seminare, edukacije, ali vi ste proglašivani za doktora godine dva puta u Americi na osnovu utisaka pacijenata. Ja mislim da je to najbitnije, pogotovo što ste malo prepominjali te ocene. Kolege su vam dodelile značajna priznanja za najboljeg u naučnom radu, edukaciji specijalizanata, subspecijalizanata. Dobili ste i nagradu dr. Menčikati, je li tako? Dobro sam rekla, za izuzetno dostignuće u terapiji bola. To treba sve da napomenemo i mi volimo to da se ponosimo nekim koje je naše gore liste. Hvala vam. Pa, znači... Koliki je značaj anestezijologa kod nas i koliko izuzetno stručne ljude imamo? Pa jeste, nekako je... Mislim, ne samo kod nas, mislim da je tako i sve, to je tako u principu. Stavljam zajedno ste nekim edukacijama, seminarima. Da, ja se uvek rado odazovem. Ja sam od 2007. Da razgovaramo, često vole ljudi da upoređuju. A to je da pacijenti u SAD-u su u mogućnosti da ocenjuju lekare i da oni
govori posle svog obavljenog lekarskog pregleda i on i tekako to dobro plati. I to je jedna razlika. I tekako dobro plati. Ogroman faktor, jer se prosto razvio strah, pojavila se neka nova bolest posle više decenija. Da se posvetimo i sebi i drugima koje volimo. Da se vratimo u prirodu, tako da su to neki neiscrpni izvori energije. U Americi znam da su se otvorili neke post-covid bolnice. Koji vode internisti i onda po potrebi pozivaju suspecijaliste i ostale da leče te problem. Opet je kompleksan, mi dalje nemamo definiciju šta je u stvari to post-covid. Ono što opet najčešće se ljudi žale, a to... Može da bude dobar i nemojte ga ignorisati. Ona alarmira nešto u organizmu. Vi se bavite... Uloga u intenzivnoj nezi, a kažem, to su vodeći pored specijalista za fizikalnu medicinu, su i anestezijolozi vrlo bitan ključni faktor u lečenju. Bili goste Novog jutra. Hvala vama na pozivu. Eto, čuli smo neke važne informacije, malo uporedili kako je to u Americi, kako je kod nas. A posle... Štampu prelistavamo sa analitičem Brankom Radunom i advokatom Svetozarom Vujačićem. Dobro jutro vam želim, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našo. Jeste se razbudili nešto, ste mi utihnuli sekundi. Ja jesam, razbudio sam. Ja sam krenuo da pijem ovde kafu u vašu. I sad je bolje. Odlična je kafa, odlične, moram da kažem. Odlične, naše devojke gore su fantastične. Moram da pohvalim, super. Znači, svaka kafa je ovde za razbuđivanje. Kako bismo mi drugačije jutarnji. To je po Irininom receptu. Ej, zove se Deluxe, stvarno. Deluxe. Ona jaka da bude. Da mi otkrivaju, oni imaju najveće šanse za najznačajnije pozicije, pa su tu fotografije Vulina, Vučevića, Dačića, nova vlada, Ivica Dačić preuzima diplomatiju, Vučević ministarstvo odbrane, Vulin ostaje na čelo MUP-a i znak pitanja. Dosta bilo i licitacija u prethodnom periodu i nagađanja. Kako je sve to izgledalo juče? Mesto ministra zdravlja, najveća enigma je Nebojša Stefanović, to piše Kurir ovoga jutra. To je sramota ako je najveća enigma. Izmene zakona o ministarstvima su preduslov za formiranje nove vlade koja će raditi u vanrednim okolnostima. Njen osnovni cilj biće da sačuva samostalnost i slobodu Srbije. Pa, ne samo to. Krenemo sa jučerašnjom sednicom Skupštine Srbije na kojoj ste i vi prisustovali. Opozicija oštro protiv vlade sa 25 resora, to kaže Politika. Kurir kaže da... To su stvari moji favoriti. I Vulin, i Dačić, i Vučević. Mislim, to je veliki znak pitanja da će tako biti. Još uvek ne znamo. Ja sam potpuno siguran. Samo Vučić za sada zna. To je moje intimno mišljenje. Moguće u naznakama da to zna Jana Brnabić, ko će sve biti ministar. Govorimo 25 ministara, razumete? Uglavnom ovih 5-6 se mogu nagađati. Uglavnih, ključnih ministara. Ključni ministri, to se vlada. Po meni svi ministri, osim Nebojše Pavlovića, ovoga Stefanovića i Marije. Vama i obostrano, onda tu nema... Nema posla. Ni u politici, ni u životu. Odlično ste rekli. Napravit ćemo pauzu. Idemo do našeg reportera koji baš priča o tom poverenju i ljubavi u narednim minutima. Jer ljubav ne zna za granice i predrasude. To nam dokazuje naredna priča. Upoznaćemo jedan nesvakidašnji para. Zbog čega su tako posebni... Uzmite slobodno. Zbog čega su tako posebni... Evo je jedna dobra, pozitivna, ljubavna priča, ali imamo primjer u Informerovo. Sad komentarišemo. Egipćanin Abdul Mezave je prevario za čak 110.000 evra. Beograđanka koja ima 58 godina, skupo je koštala letnja romansa. Kaže, slušala sam srce, ne razum, pa se i te stvari dešavaju, ali nek... Ostanemo mi na ovoj dobroj, lepoj priči, pozitivnoj. Tako je. Večeri novosti na naslovnoj strani kažu Kosovo da se reši iz regiona, se pridružuju tim pritiscima. To kaže to što kaže zamenik tog ruskog šefa diplomatije. To isto kaže i Zapad. Ovi kažu... Normalno da se to neće desiti. I to bi bila tragedija za Srbiju. Predsednik Vučić bi pre podneo neopoziv u ostavku na mesto predsednika države nego... U Rusiji dovlače novu, da kažem, nove mobilisane snage i taj grad se evakuiše. Rusi ga evakuišu, oni ga sad drže trenutno. I govori se o tome da bi... Nekako do sad se dešavalo to samo na frontu. Ljudi su sedeli po kafićima u Kijevu do sada.
Mislim da se i Rusi i Moskvi se spremaju na moguće neke udare na grad, mislim. Jasno, to je u bukvalnom smislu fronta u Novom Sadu fizički nasrnula na koleginicu Emiliju Marić, koja je urednica Novosadske televizije. Oni idu da prave haos. Ovaj Šapca, šta on ima? Čak, ja sad idem u Vranje da se ja bunim zašto neki park prekopavaju ili ga ne prekopavaju. Pa valjda ima tamo ljudi normalnih. Da se dešavaju i ne smeju i, kaže gospodin Vučević, u Srbiji postoje kazne za sve koji svoje. Do decembra, brutalan zahtev Zapada, pojačani pritisci na Vučića i zvaničnim i nezvaničnim diplomatskim kanalima, polazište plan Makrona i Šolca da ne priznamo Kosovo, ali da ga pustimo u Ujedinjene nacije. Konstantni pritisci, svedoci smo toga. Pa se što ti... Imenu će da nas tapšu 2-3 dana, onda će se... Ništa od toga neće biti, razumete? Kosovo do decembra. Zapad još više pojačava pritiske na Vučića. Ja ću od 9 sati sa Nebojšom Čovićem o tome razgovarati. Takođe, licemerje Evropske unije, i toga smo svesni, često o tom licemerju priča Ana Brnabić. Evropljani teraju Srbiju da uvede sankcije Moskve, sami povećali trgovinu sa Rusijom na maksimum. I zaobilaze te sankcije. Ovako, sankcije nametnu vašim. Šefa diplomatije kaže, Srbija će se politički ubiti ako nam uvede sankcije. S druge strane, imamo pritisak za uvođenje sankcije i davanje roka, onda svi obhodno, naročito ovom svetskim okolnostima. Sada, ja ne vidim ko bi mogu to da vodi, osim Aleksandra Vučića. Da pređemo još na jednu temu. Putin vraća Ukrajinu u kameno doba, to piše Informer. Strašan udar Ruske federacije na energetsku infrastrukturu suseda. Ruska vojska za samo nedelju dana uništila trećinu ukrajinskih trafostanica, elektrana. Pominje se isto da su najavljene restrikcije. Imam utisak da je čitav svet front i gledamo i berze i gledamo inflacije i bit će teško. I svi učestvuju u tom ratu. Vi ste pomenuli malo pre Ćutu, kaže, haos, samozvani zaštitnici životne sredine ponovo divljaju, lažni ekolozi napali novinarku, grupa ekstremista tokom protesta zbog izgradnje mosta preko jer je želela da izveštava sa lice mesta. Lične frustracije iskaljuju na novinarima. Ali, evo, Udruženje novinara Srbije osudilo je fizički napad i pretnje urednici Novosadske televizije Emili Marić. Tako da ste možda to preskočili. Oni su rekli kazniti napadače na novinarku i u tom smislu svaki novinar treba da izveštava i da radi svoj posao i da bude bezbedan na tom svom poslu. To je uvek bilo. Neki osnovni, neki civilizacijski nazim odgovara ovaj. Najavili ste temu za 8 sati, da vam kažem iskreno, između ostalog i